Velika laž u filmu Tome Zdravkovića. U filmu Toma, gde se prikazuje život poznatog narodnog pevača Tome Zdravkovića, prikazano je da je Toma imao samo dve žene i jednog sina iz drugog braka. Ali ovo uopšte nije bila istina. Naime, Toma je imao još dve žene pored pomenutih u filmu, a da stvar bude gora, u filmu se ne pominje čak ni ćerka Žaklina iz prvog braka. Da li mislite da je ovaj detalj namerno izostavljen iz Tominog života ili su reditelji zbog dužine samog filma morali neke stvari izbaciti? Pišite nam u komentarima.